Christ. Beograd 0-0. Ah, Filipe, dai. Preaka. Evo ga. Sad se nisu povukli, pogledaj sad, pogledaj gdje sad igraju. Ajde, sudija, jebote! Što Stefan je išao na loptu? Ne smijem to da kažem. Ne smijem da kažem. Nije, trebao je da... Sad je trebao biti. Ajmo, Stefi! Ne smeta.
Šta je, ne daju? 2-0 gube. 5 minuta. Hajde. Ajde, Neco, gol sad. To! Tako je! Tako je! Tako je! Thank you.
Daj, bo... Svira i sudija, jebote. Thank you.
Reži, bre, sudija, idu u pičku materinovi. I ti, evo ti. Ti si našao da staneš tu. Pojedi bre, skloni se sa strane, jebote, šta si stao pored lopte? Ti sudija, jebote. Sviro korner od ovog njihovog igrača su lopta odbila, jer znači neverovatno je. Come on!
Aj, sudija, izađi, pametnije bi bilo. Bolje bez tebe. Kom kutku ti služiš? Ajde, Max. Ajde. Tako je. Tako je. A to. Sudija, igraš ti verzuje, pertlu ti sviraš, jebote, da li ti šta gledaš? Pa šta radiš, jebote, daj mu više žuti karton, jeboga, boga, jeboga. Šta mašeš ti, jebote? Šta? Ne. Bravo, Pilja, bravo. Svaka ti bila. Opet. Stara boljka. Thank you.
Dobra. Brane se. Pa kakav faul, šta lupate, ajde ne. Dobro je, Maks, ajde, dobro je. Ne svađajte se. Hvala Bogu i onda ga daj jednom. Da, moje srce. O, sve na mesti, ja nikako da Bravo, bravo.
Ajde četvrti, ajde četvrti. Dobro. Bravo Stefi. Pusti ga, Kaura, pusti budalu. Pet. Četrdeseti minut. Offside, offside, sviraj bre više, jebote. Vidiš sudiju. A nemoj da sviraš na ej bre jebote. Mani ga više. Ajde Neco, ajde Neco. Levo! Bravo pije. Bravo. Bravo.
ne može Maks. Mala, ali ideš, ideš, ideš. Ideš, neco!